Imali ste prilike da čujete višenamenski transportni helikopter koji je namenjen za prevoz ljudi i tehnike, zadatke treće misije, službu traganja i spasavanja, gašenja požara, medicinsku evakuaciju. Za razliku od helikoptera koje smo do sada imali, ovaj helikopter je mnogo bolje opremljen uređajima za letenje noću u povoljnim i složenim meteo uslovima, meteoradarom, GPS-om integrisanim sa drugim sistemima. Taktičko-tehničke karakteristike su dosta slične kao sa helikopterom Mi-17 koji već imamo. Snaga motora je 2200 konjskih snaga, maksimalna brzina je 250 km na čas, nosivost je 4 tone unutra i 4 tone na pravi spoljnog tereta. Za razliku od helikoptera koji već imamo, ovaj helikopter je opremljen dizalicom za nošenje unesrećenih bočnom dizalicom koja je nosivosti 300 kg i može da podigne dva čoveka iz vode ili bilo kog mesta gde se unesrećeni nalazi. Opremljen je još i vibrogasiteljima, rampom za utovar tereta sa zadnje strane. Za razliku od helikoptera koje već imamo, ovaj helikopter ima i dvoja bočna vrata, što omogućava lakše ukrcavanje i iskrcavanje ljudi i tehnike. Pa potpuno opremljenih vojnika je deklarisano 24, a prevoz ljudi bez opreme 28. Znači, iz nekih iskustava koje imamo iz Obrenovca, znači, u helikoptere ovog tipa možemo, prevozili smo koliko može da stane bukvalno u teretnom prostoru. Helikopter je, znači, fabrički tražen i isporučen sa opremom za noćno posmatranje, što znači da su svetla prilagođena kacigama koje imamo i, znači, može se bez ikakve spoljne vidljivosti sa tim kacigama i naočara koje imamo u metru sa ova dva helikoptera.